Zdravo, dragici i dragici moji, i dobrodošli na moj salaš. Proleće. E sad, moja najava, pošto je danas bio jako, jako lep dan, a sutra su najavili da će padat kiša i da će biti neko zahlađenje, ali danas čitav dan kod nas ko naočin vetar duva. I ja sve čekam, aj malo da bude predveče, ono, da se taj vetar stiša. Jeste, stišao se on malo, ali sad mi nije tako lijepo da vam pokažem. Nije mi baš lijepo. Jer danas na suncu je bilo mnogo lepše. Hoću da vam pokažem prvi vesnik proleća, već znate, zova uveliko olistala. I šta imamo još? Ima svuda zdravo lijepih buja. Evo, na primjer, ko naočin, još sam zaboravila i onaj andrak što se drži, onaj što se selfira, onaj štap, pa moram sad ručno da vam pokazujem. Farzicija. Ja sam bila jako sretna kad sam kupila ovu farziciju, jer to mi je onako, to mi je nekako prvo cvijeće prolećno što ima. Između ostalog, nijemo ništa se ne dešava, značajno, salaš spava sve. Lea. Spava. Sve se budi polako. Ja, vidite što je ovo lipo. Pogledajte ove. Ja jako volim tako te prolećne svetiće. Sad da je to lipo na suncu, to bi bilo što god lipo, jel da? A ovako, idemo dalje da vidimo šta još ima. Inače, od životinja nemamo ništa, imamo jednu krmaču koju ćemo dalje razmnožavati, zato što je to stara sorta krmača, nisu one hibridne. I ja sam se jako trudila da očuvam tu staru sortu, pa da produžimo vrstu. Krava nema, imamo kokoške, murke, peto nam je siroma preminuo od starosti, tako da će biti vreme za novo liglo, za novo jato. Jel ovaj treba to obnavljati? Ja, tako da smo u Japanu. Jel tako da smo u Japanu? Inače, vreme, eto, sad kako je blesavo, ne znam nija šta da vam kažem. Te je toplo, te je hladno, da li da ložimo, da li da ne ložimo. Leo, ostavi fazane. Ovde, inače, pored, ovaj deo, mislim, dvorište je ograđeno, ono tamo isto pripada salažu. Nije ograđeno i sad, kako nema junica, baš je ono dobro zarastilo i tu se gnezde fazane, uvek ima. Mislim, dođu ovako, tr, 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 ispod žice i izađu na ogradu. Šta sam počela da vam pričam? Sa ovo blesavo vreme. Te je hladno, te je toplo. Da li da ložiš, da li da ne ložiš? I sad ja imam jako veliku dilemu. Ovi lipi dani kad su bili, sad to mene sve nešto gulica i škaklja. Sad bi ja da krenem cvijeće, jel te? Da iznosim cvijeće. Imam, škatle su baš dobre. Napolju su mi se ove smrzle, jako sam ih upakovala. Htela sam da probam ove godine, pošto nije bilo jako velikog mraza. Rekao je, pokriću ja to pa da vidim da li će... E, mogu da uteglim one saksijetine, velike su, ali ništa od njih. I sad mene to zagulicalo da ja to iznosim, ali evo kažu, za dva dana će biti minus dva noću, znači bit će mraza. I to mi se sad uopšte ne sviđa. Ili ja zdravo volim cvijeće. Sad ću da vam pokažem moje muškatle koje nisu, nažalost, prišle. Ostavila sam. Za svaki slučaj sam ja to ostavila. Da vidim šta će se desiti. Ali, mrka kapa. Treba, travu smo već kosili. Već smo jednom kosili, sad je treba opet kositi. Nije mi lipo ovako kad... Mada lipo treba tamo sunce da zalazi, ali nije nešto ni vreme za to. Evo muškatli, znači, ne verujem ja da će to biti nešto. Oni su, uglavnom, ovo se pokrlja, ovo što je suvo i onda počne da tera. A koliko ja vidim, to je nešto meni tužno, mekano. Da vidimo jedan ovaj. Namo što se ni otkinuti. Evo, nema ništa toga, crno skroz. Tako da sam upropastila ove muškatle što se tiče toga. Ove ovamo čekaju da se napune žardinjere i baštice. Inače, mačaka, ja mislim da je meno 20 mačaka sa trenutno.
Ja, vi su otješni, nema ni jedni. Znači, te i one velike, baš su mi velike, ove saksijetine nisam mogla da ih uglim. Mislim, moglo se to dati organizovati, ali... Ne, može sve reko, ajde proba možda. Možda i krene nešto. On vetar uvek mi zatvori šalukatre. A ove druge sad ću vam pokazati. To držim u kadi. Držala sam i celu zimu u kadi. Zato što... E, ja, vidite kako su krenule. Baš su krenule skroz. Zeleni listići. E sad ovo se pokida. I onda ovo su kane. Pa evo i one kreću. Da. Ovo je lukovica. I sad bi ja to sve iznala napolje. Ali... Šta ti kažela, ja ću nositi ono? Šta ti misliš? Nećemo još, jel da začekamo još jednom nedelj dana. Ovamo cvije, vidite koliko je to trave već pokošeno, a koliko je narastilo. Ovdje može cijeno plastiti. A komotno se može opet saditi. Hoću da vam se požalim na ovu moju ljuljašku koju sam jako voljela. Jako sam bila sretna kad sam je dobila. To je, ja mislim, prije 2 godine za 8. mart. I ono što me razočaralo je što se to je sivi tamo, javlja se i on. Što ona je bila pink kao i ovaj jastuk. Ali znači ono za nedelju dana je bukvalno došla na ovu boju, znači niti je padala kišta, jeste bilo malo sunca, ali to je ona ispod ovog orasa velikog u ladovini, znači skoro zaštićena. Ona je načisto izbledila. A šta se desilo sad? Desilo se da se jednostavno ona počela raspadati. Znači, posle 2 godine, evo vidite, to je toliko loš kvalitet, to je, sad vi tu treba da sednete, ono se, bukvalno se raspada. I jako sam tužena zbog toga. E sad moglo bi to ovako sakriti pa sesti, ali može propasti dole. Baš mi je žao, iako sam se, kažem, radovala, ali eto, nažalost. Šta imamo još ovdje? Ovdje neke stvari. Ne, kreće se tako. Ova trava, znači, fotunija. Ako tražite nešto zimzeleno, da opet onako vas veseli, ovo je fotunija i možete napraviti živu ogradu od njih. Ovi novi mlado lišće bude crvenkasto, a ovo staro zeleno. I uvek vam je ovako dekorativna, lepa. Hibiskus vidim da je napupio. Ja ne znam šta će biti sad to kad udarim raz, vidim i ova. To mi bazen privrno vetra. Ova trešnjica je napupila. E šta hoću da vidim? Hoću da vidim magnoliju. Ona se sirota pati već godinama. Vidim ovdje nešto. Kao neki pupoljak. Ali ja sam juče proveravala prekliče. I to meni nešto sve suvo deluje i naplavi neke lišajevi. A ovo ima i ovdje koja. Tako da evo je trešnjica. Trešnjica, kako će to sad biti, Bože, ako udari mraz, ja ne znam. Toliko od mene, samo čisto da vam se javim da znate šta ima novo, šta nema novo. Uglavnom nema ništa novo što bi kazali, jel te? Čekam da otopli, ja zdravo volim kad je toplo, da se bude napolju, da se živi napolju. To mi je ono milina, ovako kad smo u kući, nekako se sav čovek se preparira. Sunce će zaći, ali nije onako lipo kao što sam vam nekad snimala. Sve u svemu, eto jedno na brzinu javljanje, da ne kažete da se ne javljam, jel te? Ili ja stvarno mislim uvek na vas? Pa ćemo sljedeći put nešto kuvati, pa ćemo se družiti, pa će svašta nešto biti. Tako da ovo, ako se malo drma, znajte, zato što je moja ruka selfie stick. Toliko od mene za sad. Puno vas volim i pozdravljam, pa se gledamo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na salašu.
Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.